Dragojević, pobednik pete sezone Realty Zadruga, vratio se iz Saudijske Arabije gdje je proveo svoj četvrti Ramazan i konačno priznao da je prihvatio islam kao veru. Već u prvom obraćanju nakon povratka u Beograd Dejan je otkrio da nije promenio ime Niće, ali da se susreo sa stravičnim porukama, osudama pa i pretnjama. Znači tačka, kraj. Promena imena nije obavezna, mnogo je već efekat kada se predstavim kao Dejan, pa kada me pitaju, hoćeš da jedeš, a ja kažem, ne, ne mogu, ja ne jedem to. To je prasetina, svinjetina, ja ne jedem to. Pa me pitaju, što ne jedeš, a ja kažem, ja sam musliman, pa kako to Dejan? Tako objasnio je Dragojević.